za sledeći petak, subotu i nedelju, odnosno 13. 14. i 15. decembar, ansambl narodnih igara se spremio sa svojim dečijim grupama koje će se pojaviti 13. decembra na sceni. To je pet dečijih grupa i pripremni sastav. Zatim 14. decembra taj termin je rezervisan za narodni orkestar sa gostima, njihov program će biti vrlo zanimljiv. Negde narodni orkestar je onako uvek u senci, on je tu negde podrška igrača i ovih mlađih i starijih, ali smo ovaj put odlučili znači da i oni imaju svoje veče i svoj dan i da se obeleži na taj način. I kruna završnica svih koncerta jeste taj koncert izvođačkog sastava gde će nastupiti ovi najstariji, odnosno to su srednjoškolci, studenti i zaposleni koji su aktivni članovi ansambla narodnih igara i pesama.